Za mene, za nas na bordu, od ova tri pilara u kojima je MChem aktivana, to je pre svega advokasi, networking i naši edukativni programi na čelu sa MChemsom. Meni nekako, ja moram da priznam, mom srcu uvek najbliži ovaj prvi. I ja mislim da je suština ovakvih organizacija, a pogotovo MChema, i da je to backbone i da je to heart MChema, upravo advokasi. Svih ovih godina MChem je upravo prepoznat po jako dobrom advokasiju, po ljudima koji su spremni da veliki deo svog slobodnog vremena posvete pro bono radu na nizu advokasi tema. Ja vam se ispred borda zahvaljujem na svemu onome što radite za advokasi i za naše članstvo.